Sad idu, i, pa nemam pojma, vidit ćemo. Neću ništa, da ocenjujemo naprijed, da li smo mi ocenjivanje, tako da sačekat ćemo sat vremena, da ćemo prilike ono pa ću ti javiti. Ja, smo samo što je daleko, Bog te Bogu iza tregera. Tako da, jebi ga, kad dođem, kući do jutra. Je sve u redu tamo? Miriši i onda znači nema ništa da biti rukama nego ono ispred. Majko ti to